Zdravo, moje ime je Baja, dobrodošli na kanal Baja i Yoga. Danas ćemo raditi jednu kratku, ali malo intenzivniju sekvencu. Biće mnogo otvaranja grudnog dela kičme, dakle mnogo dobrog osjećaja u toku vežbanja, a svakako i posle. Sedite u udoban položaj, možete sedeti prekrštenih nogu, možete sedeti na petama, kolenima kao što sedim ja. Poravnajte leđa, zatvorite oči. Idemo polako da prebacimo pažnju na unutra. Posmatramo svaki udah, svaki istah. I ovo je sada ključni moment vežbanja kada se povezujemo sa sobom. I u tome svakako pomaže potpuna koncentracija na udah, istah. Hajde da stavimo glavu na desnu stranu sa narednim udahom. Kružni pokret glave pozadi. Izdah. Glava napred, brada na ključnu kost. I budite potpuno u sobstvenom dahu, u sobstvenom pokretu kada je glava pozadi. Ide udah. Kada je glava napred, ide izdah. Promenimo stranu. Radite sobstvenim ritmom daha. Važno je da smo potpuno u sobstvenom pokretu, u sobstvenom telu i dahu. Pa hajmo da stavimo dlanove na podlogu. Malo ćemo da zagrejemo zglobove šaka. Okrenemo prste ka sebi. I uz naredni udah idemo da sednemo na pete, slobodno pustite, neka se koren dlana podigne. Izdah, kada se vraćam, udah, što sporiji pokreti, svesni pokreti. Izdah, kada se vraćamo. I možemo polako da sednemo na pete, da napravimo nekoliko kružnih pokreta na jednu stranu, na drugu stranu. Možemo malo da protresemo dlanove. Ako ima neki stres, ako je nešto zaostalo, izbacite sada iz sebe. Ovo je pravi moment. I možemo da stavimo dlanove na podlogu. Naredni udah, pas dole, pa ćemo da izmenično da savijemo jedno koleno, pa drugo, rastojanje između stopala je dužina jednog stopala. Polako zagrevamo tetive, guram dlanovima podlogu. Stomak je uvučen. Kako pritiskam dlanovima podlogu, ravnam leđa, razdvajam kičmene pršljenove i osjećaj kao da kukovi idu na gore. Možemo da se zadržimo u položaju pas dole. Ako je naporno, možemo raditi savijenih kolena. Idemo nekoliko produženih udaha i izdaha u ovom položaju. Pa naredni udah visoko na prste. Zaoblim gornji deo leđa, prebacujem težinu tela napred, ramena su blago preko korena dlana, guram podlogu, kao da hoću da odguram podlogu od sebe, pa izdah, vraćamo se nazad. Idemo nekoliko ciklusa sobstvenim ritmom daha, udah, napred, kao da pravimo talase, izdah, možemo i savijenih kolena kada se vraćamo. Udah, napred. Izdah, pozadi. Ostanemo u položaju pas dole, dva produžena udaha, izdaha. Potpuno smo u sobstvenom dahu. I naredni udah.
Prebacujem težinu tela napred, plank položaj. Gornji deo leđa blago zaobljen, guram podlogu. Naredni izdah, kolena na podlogu. Zatim grudi između dlanova, brada, aštangasana. Produžite izdah. Naredni udah, dlanovi ostaju što niže u nivou kukova. U blizini pupka guram dlanovima podlogu. Zmija. I naredni izdah na dlanove. Sedam na pete i zatim udah. Pas dole. Produžim izdah, produžim udah. Pa ćemo uraditi ovaj ciklus malo bržim ritmom. Ako je potrebna pauza u bilo kom momentu, sedite na pete, napravite nekoliko produženih udaha, izdaha u položaju balasana. Iz položaja pas dole sa narednim udahom, plank, izdah, kolena, grudi, brada, udah. Izlačim se kao zmija, laktovi usko uz telo, palčevi stopala u kontaktu, izdah. Ka petama, udah, pas dole, produžen izdah. Produženi udah. Naredni udah visoko na prste. Plank. Izdah. Kolena. Grudi, brada. Udah. Kobra. Dlanovi što niže. Izdah. Ka petama. Udah. Pas dole. Popravite položaj. Produžite izdah. Ako je potrebna pauza u balasani, sedamo na pete i dišemo u tom položaju. Sa narednim udahom sklopljeni dlanovi i ispravljamo se kao da smo seli na stolicu i dišemo. I naredni udah. Idemo gore, izvučemo se, razdvojimo kičmene pršljenove. Izdah, dlanovi na grudni koš i dole. Radit ćemo sada povijanje grudnog dela kičme i stojećeg položaja. Ono što je važno kada radimo ovu vežbu jeste da ne idemo kukovima napred, već da kukovi ostanu u liniji sa nogama. Počinjemo da se izvijamo iz grudnog dela kičmenog stuba. Napravimo, prvo me gledajte pa ćemo da radimo zajedno. Napravimo jedan yoga pištolj. Ono što sada odmah na početku radim jeste da zaključam donja rebra. Dakle, donja rebra idu na unutra kako bih mogla bolje da se izvijam kada počnem da ulazim u položaj. Donja rebra idu na unutra. Rameni pojas ide na gore. Rebra su na unutra, stomak je uvučen. Pogled u yoga pištolj. Ono što radim, uz naredni udah, počinjem da se spuštam. Prvo ide yoga pištolj, zatim ide pogled gore. Možda je ovo već dovoljno otvaranje grudnog dela kičme. Možda je dovoljno da ostanem ovde i da dišem. Ili ću da nastavim da idem dalje. Sve vreme dišem u položaju. Ako lepo dišemo, možemo da govorimo bez problema. I izlazimo polako. Izvučem se i izdah dole. Radit ćemo sada zajedno. Dakle, napravimo prvo
joga pištolj, zaključamo donja rebra, uz naredni udah ramena izlačim na gore. Pogled ka joga pištolju, udah polako teče, savijam grudni deo kičme, polako i dišem. Nemojte da paničite. I polako i lepo. Grudni deo kičme izvučem se i izdah. Dlanovi na grudni koš i možemo da se spustimo malo na dole. Ako osjećate jako intenzivno ovu vežbu, to i jeste zato što je vežba intenzivna. Mnogo strahova se tu taloži, ali isto tako i mnogo ljubavi. Lakše primamo, lakše odašiljemo ljubav. Hajde da napravimo kratku pauzu u položaju balasana, da spustimo čelo na podlogu, opružimo ruke ispred sebe ili pored tela uz telo, produžimo izdah. Produžimo udah. Sa narednim udahom prebacujem težinu tela na dlanove. Kolena su tačno ispod kukova. Sada ću da prebacim dlanove što bliže početku podloge. Ono što želim sada jeste da polako spuštam grudi i bradu na podlogu. Ako je ovo previše intenzivno, spustit ću laktove na podlogu i zatim se povući pozadi onoliko koliko mi je prijatno. Ako pokušavam da se spustim na podlogu, da spustim bradu, grudi, kao nekakav rođak položaja pas, dole i dižemo u položaju. Cilj ove vežbe jeste da napravimo kompresiju u grudnom delu kičme, u delu kičme koji nismo navikli da otvaramo, da izvijamo, i svakako kompresija u predelu srca. Radimo na srčanoj grudnoj čakri. Ostaću ovde ili, ako smo dovoljno fleksibilni, možemo da se oslonimo na prste, stopala, da podignemo kolena od podloge, pa da tu dišemo. Izlazimo polako iz položaja dlan, jedan pored grudi, drugi. Klizim što bliže podlozi, sedamo na pete, pauza u balasani, produžen izdah. Produženi udah. Sa narednim izdahom polako, pršljen po pršljen. Ispravljamo se, neka vrat i glava budu poslednji. Idemo sada da stanemo na kolena. Radit ćemo položaj kamile. Kamila, jako značajno otvaranje grudnog dela kičme, trebalo bi da radimo svakoga dana. Pratimo liniju, držimo ovu liniju tela, vodim računa ponovo da ne idem kukovima mnogo napred, da nisam napravila bananu kičmu, znači prava linija gornjeg dela tela sa nogama, odnosno butinama. Palčevi idu napred, prsti pozadi. Sa narednim udahom, polako, što sporije idemo, pogled gore. Mogu ovde malo da se zadržim, da dišem. Možda je ovo dovoljno otvaranja. Mogu da pokušam da izvijam dodatno grudni deo kičme. Mogu ovde da ostane, možda je ovo dovoljno otvaranja.
ili ću da idem u pun položaj kamile. Ono što je važno ovde jeste da izvlačim grudi na gore, da ovo bude jedna aktivna kamila, da sa svakim narednim udahom grudi idu na gore. Ako izlazim iz položaja, najpre jedan dlan na krsta, zatim polako drugi dlan, što spori pokret i pršin po pršin, svesni smo svakog. I na kraju vrat i glava, polako sedamo na pete, pauza u balasani. Produžite izdah. Sa narednim izdahom, polako, pršljen po pršljen. Uspravite se. Toliko u ovom vežbanju. Pozdrav do sledećeg.